Slikari, vajari, grafičari, fotografi, umetnici čiji rad karakterišu različite tehnike i poetike, prošle nedelje stvarali su nadomak manastira Gradac na međunarodnoj likovnoj koloniji Akademija Jelena Anžujska. Ovo slikarsko okupljanje, koje je uvod u kulturnu manifestaciju Raške duhovne svečanosti, nastalo je na inicijativu velikog srpskog slikara Bate Mihajlovića pre 13 godina. Gradačka osnovna škola u poslednjoj nedelji jula tako postaje svojevrsni umetnički atelje. U svakom sazivu stvaraju umetnici iz naše zemlje, ali i gosti iz inostranstva. Dela koja nastaju na likovnoj koloniji Akademija Jelena Anžujska u trajnom su vlasništvu Centra za kulturu Gradac. U poslednje tri godine selektor kolonije Dragiša Popović. Ovoga puta poziv za učešće na koloniji u Gradcu uputio je Ljiljani Stojanović, Dušanu Mikonjiću, Nini Todorović, Predragu Terziću, Biljani Cincarević, Katarini Bunuševac, Svetlani Volić, Đorđu Jovanoviću, Mariji Vulić i Zorici Vukadinović. Uživam u ovakvim nekim situacijama kad sam u novim krajima. Eto, manastir Gradac je jedan od retkih manastira koji nisam obišla svih ovih godina, tako da je ovaj poziv za koloniju u Raškoj za manastir Gradac meni bio potpuno fantastičan. Jako me obradovao i evo ovih nedelju dana ovde stvarno obišli smo i okolinu, uživamo, divno ovde radimo, divno se družimo, uslovi su sjajni za koloniju, ali dobro, ovo je već 13. po redu i to su neke uhodene odlične stvari. Ovo, kaže, stvarno mislim da je jedno prelepo iskustvo. Ovoj ambijent je izvanredan, inspirativan je dolaženje do ovde, odlaženje i obilaženje okoline i to se sve to titra, sve to ne dam puno informacija, ali ja stignem da negde tražim nešto. To je, ne postoji onda neka hemija između slike, pejzaža i umetnika. To je, tako ide to. Pravo je osveženje pre svega biti ovde i nekako ovo je za mene meditativni prostor. I želela sam nekako da ga prikažem drugačije. Prosto, sam prostor, sam ambijent je apsolutno savršen, ne treba ga mnogo interpretirati, priroda je već sama učinila ono sve što treba, tako da sam odlučila da pravim samo dokumentarne fotografije i da ih nekako u postavci kolažiram. Ono što će biti prikazano što se tiče mojih radova, bit će određeni motivi iz Raške, ali bit će i ovde jedan pogled kroz ove prozore, to mi je bilo interesantno nekako, pošto smo dosta upućeni na digitalne medije, na virtualni prostor i sve. Meni je bilo zanimljivo upravo ovaj pogled kroz ove prozore, onako kolažiran, kao neki pogled u neke ekrane, gde su prikazani ti pejzaži, parcijalno onako, a čine jednu kompoziciju jednog celog pejzaža. Ja u principu ne idem po likovnim kolonijama, bila sam na dve likovne kolonije, jedna je bila u Španiji, druga je bila posle koje sam rekla neću više ići negdje u koloniju. Međutim, Gile me je pozvao i ja sam onako oberučki to prihvatila i zaista sam prezdomno, mnogo mi je lepo, jako je lepo organizovano, na jednom lepom, zavidnom nivou, što nije uvek moguće u Srbiji s obzirom na financijsku situaciju. Priroda je fantastična, kolegi su stvarno baš divni i jako mi je drago da sam upoznala većinu njih koje ranije nisam znala. I mislim da je to jako važno da opštine i uopšte razne institucije podržavaju ovakve manifestacije, jer umetnici su veliki filteri društva, a i samim tim ovo turističko predstavljanje, na primjer, Raške i uopšte ovog dela Srbije koji nikad nisam posetila, je jako dobro. Uvek je vrlo važno da se umetnici iz različitih sredina sreću i razmenjuju svoje iskustva. Što se tiče samog grada, jako mi se svidao, isto i sve okolne crkve, manastiri i priroda koju smo imali šanse da vidimo tokom ovih dana. To je jedno prelepo iskustvo koje ću se sigurno sećati. Izložbu radova nastalih na 13. sazivu Međunarodne likovne kolonije Akademija Jelena Anžujska vidjet ćemo na otvaranju 21. Raških duhovnih svečanosti koje počinju 16. augusta.